broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. A meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružio gospodin Saša Janković, lider pokreta Slobodnih građana. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Sreća vam Novo godina, pre svega. Sve najbolje vama, vašim gledalcima, vašim porodicama i našoj zemlji. Hvala vam. Također, evo, gospodine Jankoviću, nekako i sa gostima koji su bili pre vas, sam pričala o tome na koji način možemo da rezimiramo 2017. godinu, pa isto pitanje i za vas. Godina u kojoj su pale maske do kraja. Dakle, svako ko želi da vidi da Srbija nije krenula onim putem koji je obećala pre, evo, već skoro 6 godina aktuelna vlast. Obećan je put raskršćavanja sa korupcijom, sa kriminalom, ekonomskog prosperiteta, zapošljavanja, boljeg života. U prošle godini ova vlast je skinula sve maske i više se i ne trudi da krije svoju pravu prirodu. Nažalost, to je priroda krađe, uvijena u oblandu lažnih reformi. To je priroda totalitarizma, dakle svaki nivo vlasti, svaka grana vlasti, od predsjedništva Srbije pa do kućnog saveta u zgradama, sve mora da se uzme. To je stvarnost naše ekonomske devastacije. Srbija je zemlja, uprkos onome što se sa zvaničnih propagandnih kanala čuje, sa najnižim platama, prosječnim platama u regionu, sa najnižim stepenom rasta bruto društvenog proizvoda. Jednostavno ušli smo u istorijski ćorsokak na stramputicu i prošla godina je to potpuno otvoreno pokazala, a ova godina će, verujem, da bude prelomno da se vratimo na pravi put. A koje su događaje politički obeležili 2017. godinu? Iz moje perspektive, ja bih sve te događaje, dakle, i uzimanje predsjedničke funkcije, Aleksandar Vučić je prisvojio i predsjedničku funkciju, ali on je suštinski ostao i predsjednik vlade i predsjednik Narodne skupštine i predsjednik Vrhovnog suda i glavni tužilac i glavni bezbednjak i glavni novinar i glavni turistički vodič. Sve to kad se sažme još jednom, ono što je obeležilo prošlu godinu je s jedne strane padanje maski jednog totalitarnog režima. I s druge strane, ajde da kažemo nešto pozitivno. U prošle godini su stvoreni neki novi političke organizacije. Podigla se jedna atmosfera optimizma, energije u jednom momentu. Pokazalo se da je moguće, dakle, da nismo osuđeni bilo kakvim dekretom, da nismo osuđeni na ovakav život i da Srbija može da digne glavu i da krene napred. Verujem da će u ovoj godini upravo te nove političke organizacije i Pokret slobodnih građana, čiji sam predsjednik, i Narodna stranka Vuka Jeremića i ponovno uključivanje u politiku Dragana Đilasa, također neki do sada političke organizacije koje nisu imale maksimalnu pažnju, kao što je Pokret za preokret Janka Veselinovića, Levice Srbije. Dakle, da će to biti nekakav stožer oko koga će se, savez oko koga će se okupiti pre svega svi građani. Niko od nas nije na uobičajen klasičan način političar, svi se bavimo politikom, ali svima je politika samo način da se dođe do boljeg života za Srbiju. Svi smo u godinama u kojima zaista ono što smo akumulirali u prethodnim našim životima, znanja, stručnosti, znamo šta je država, dakle to može da se promeni. Da li na neki način ovo deljenje opozicije, koje je prosto takvo, može da utiče loše na izborne rezultate? Zato što građani mahom komentarišu, pa eto, kada opozicija ne može da se ujedini u jednome, to je da se promeni vlast, kako onda da očekujemo da će biti složno oko nekih drugih stvari? Ja ne mislim da se opozicija deli. Jednostavno, postoje razlike. Činjenica da nismo svi u vlasti čini nas po definiciji opozicijom. Ali to što nismo svi u vlasti, što smo svi opozicija, ne znači da smo identični. Izbori se zovu izbori zato što građani treba da biraju. I naravno, bit će civilizacijski značajno za ovu zemlju, dakle, od suštinskog značaja da se rešimo ovog totalitarnog režima, ali nije svejedno šta ćemo da umjesto njega instaliramo u našoj zemlji. Dakle, znaju ljudi da kažu da ovi odu, a da se stari, ne vrate, ne bih ja rekao stari, ali bih rekao stari način
na koji se vlast u Srbiji vršila. Ono što treba da postignemo je ne samo da ostane isti sistem, a novi ljudi da zauzmu svoje mjesto u njemu, nego upravo to, da promenimo način pa da država ponovo postane ono zbog čega je nastala. Dakle, organizacija koja štiti prava ljudi, ostvaruje opšte zajedničke interese ljudi koji se inače ne mogu ostvariti ni u firmama, ni u vrtićima, ni u... Dakle, država je to što treba da bude. I ako u opoziciji, a postoje različita viđenja i političkih pravaca, ali i načina na koji se ljudi bave politikom, te razlike postoje, onda građani imaju mogućnost da biraju. A mi ćemo, kada građani odaberu, naći način, još jednom, da istorijsku našu odgovornost ispunimo, da Srbiju vratimo na normalan put, na demokratski put, na istinit put. Ovo je još jednom ogromna laž. A onda i da vidimo da li ćemo levlje, dešnje, konzervativnije, liberalnije, ali rekao bih da je Pokret slobodnih građana fokusirao svoje političko delovanje na upravo institucionalnost. Dobro. Dakle, ne možemo se vratiti pa da neko drugi umjesto Vučića upravlja svim institucijama, da neko drugi umjesto Vučića hapsi, proglašava ljude za tajkune, proglašava ljude za heroje. Dakle, moramo da vratimo, odnosno da uspostavimo sistem u kome institucije, a ne ljudi, pojedinci ili političke partije odlučuju o tome šta je po zakonu, šta nije po zakonu, ko će biti uhapšen, ko neće biti uhapšen, ko je kriv, ko je slobodan, ko je heroj, ko je, dakle, da novinari mogu slobodno da pišu. Upravo Pokret slobodnih građana vidi svoju suštinu u tome. Dakle, ne u nekoj posebnoj, iako naravno imamo jasnu političku orijentaciju, ali koja god da bude politička orijentacija u Srbiji, Srbija mora biti zemlja u kojoj postoji pravo, u kojoj su svi jednaki pred zakonom, bez obzira na to za koga su glasali. Kakva je sada situacija po tom pitanju? Pa znamo da ljudi koji ne obećaju svoju lojalnost aktualnom režimu gube poslove, ako su privatnici bivaju reketirani, ako rade u državnom sektoru, dakle, nemaju nikakvu autonomiju odlučivanja, moraju da potpisuju ono što im se stavi na sto, moraju da fingiraju nekakve postupke i procedure. Mada kad kažem moraju, evo, u prazničnom raspoloženju, dobro sam, možda sam i suviše blagonaklon prema njima, ne moraju. Od momenta od kad se, recimo, od kad izvršio samoubistvo radnik Goše, posle 15 neplaćenih plata, kad čovjek nije imao više ni za autobusku kartu, ni da plati lekove, ništa. Od tog momenta nema više opravdanja. Za one koji rade u javnom sektoru nema opravdanja. Da, dobit ćete otkaz. Nećete napredovati. Ali učestvovanje u ovom, posle jednog momenta je postalo saučesništvo. I vaše kolege na radio televiziji Srbije moraju da znaju da oni dobijaju svoje plate iz javnih sredstava i da imaju zakonsku obavezu. Nije to njihova slobodna volja, hoću, neću, tako, nego moraju da objektivno, pravovremeno, potpuno izveštavaju građane Srbije o svemu što se dešava, a ne samo o lažnim povedama našeg režima. Tako da, verujem da će to biti naša budućnost, da ćemo vratiti državu ono što stvarno treba da bude. To je niz institucija koje garantuju sigurnost građanima, garantuju im predvidivost, da znaju ako rade šta, završit će u zatvoru, i ako rade šta, napredovaće. I to šta mora da bude dobro ili loše. U ovom momentu oni koji rade loše napreduju. Dobro ide samo ili uglavnom onima koji ne rade dobre stvari. Dakle, moramo da vratimo institucije, moramo da vratimo elementarni moral. Ova vlast je uspjela da poništi civilizacijske vrednosti. Reality o kojima sam kao zaštitnik građana pisao još pre 3-4 godina, tabloidizacija prvo države pa društva celog, je za nove generacije poništila razliku između dobra i zla. I to jednostavno, to je pogubno za Srbiju, ne za ovu vlast, nego za budućnost našu. To moramo da promenimo. Pokret slobodnih građana će biti garant da kada dođe do promjene vlasti, da neće se vratiti stvari na staro. Da, volio bih da popričamo o kandidaturi gospodina Dragana Đilasa, obzirom na to da je zavladala panika, pretpostavljam da ste vi to osjetili, od trenutka kada je rekao da će se vratiti u politiku, obzirom na to treba da podsjetimo ljude da je on jedini čovjek koji je dva puta pobedio Aleksandra Vučića. Razloga za paniku ima, je li tako?
kako da ne? Kako da ne? Zato što se desilo se sabiranje nekih različitih, a opet srodnih kvaliteta. Pokret slobodnih građana je građanska politička organizacija koja građane vidi kao izvor suvereniteta, kao što to u našem ustavu i piše. I negde simbolično taj moj poziv za sve one koji su mene podržali u predsjedničkoj kampanji, pa plus poziv za sve one koji su podržali Vuka Jeremića u predsjedničkoj kampanji, koji predstavlja nešto drugačiju političku opciju, predstavlja sabiranje različitih kvaliteta, legitimnih. Dakle, mi se razlikujemo politički, Vuk Jeremić i ja, ali je to legitiman politički pravac. I treće, Dragan Đilas, koji ima sa razlogom uživa poverenje Beograđana kao neko ko je vrlo, vrlo efikasan, odlučan, koji ima u sebe usađene demokratske vrednosti, koji je sposoban i koji može da završi stvari od kojih nam zavisi kvalitet svakodnevnog života. Mnogi su me pitali zašto ja. Čak prvi dan, mislim, moja prva konferencija štampu posle predsjedničke izbora, pitanje je hoćete se kandidovati za gradonačelnika Beograda. Ne, neću, zato što znam da za taj posao ima ljudi koji će bolje da ga rade nego ja. Nije pitanje daj šta daš. Dragan Đilas je čovjek koji može da vodi određen ozbiljan sistem tako da građani ne razmišljaju, da ih ne muče. Pazite, pogledajte na život. 90% naše energije odlazi na stvari o kojima bi država i grad, lokalna samouprava trebali da se brinu. Umjesto toga mi trčimo, ganjimo potvrde, potvrđujemo da smo uplatili, ne stižemo da uradimo ovo, prijavljujemo, pa onda objašnjavamo ko je nadležan, pa nam objašnjavaju šta. Dakle, ovaj grad i ova država su postali mjesto od kojih građani dobijaju samo informacije kako nešto ne mogu, a ne pomoć kako nešto da ostvare. Dragan Đilas to može. Ogroman je strah Srpske napredne stranke i ovog režima od takve kombinacije, dakle, jednog širokog političkog spektra, jedne efikasnosti, odlučnosti, brzine, sposobnosti. I u krajnjem slučaju rezultata. Hajde da uporedimo što je Dragan Đilas uradio za vreme svojih mandata, što su uradili, šta je tačnije uradio, recimo, Siniša Mali. Pa šta je uradio? Ja sad kad vidim ove novogodišnje ukrase, dakle, prva asocijacija je to da su jelke i jelkice postale ukras svakog posla u ovom gradu, simbolično kažem, jelke i jelkice, dakle, krađe na svakom mestu. Pa ne asfaltiraju oni ulice po tri puta iste zato što ne znaju da su ih prve mesec dana asfaltirali, nego zbog toga što od takve vrste radova profitiraju privatni neki džepovi, a ne građani. Pa, da li neko zaista misli da oni nisu znali da i u Srbiji postoji bolji kamen ili da se može vratiti kaldrma stara u Skadarliju, nego misle da su, da li neko zaista misli da oni ne znaju da je jeftiniji kamen u Srbiji nego u Grčkoj, ali kad uvozite kamen iz Grčke to košta. Jel neko stvarno misli da ona fontana, ono ruglo? Dakle, na tom trgu smo imali nekakvu simboliku, imali smo Dimitrija Tucovića koji reprezentuje jednu značajnu epohu u našoj istoriji. Zamenili smo čime? Pink fontanom iz koje trešti neka muzika očajnog zvuka. Ja ne znam kako oni ljudi okolo uopšte izdržavaju to. Neko zaista misli da je to rezultat? Da se od Beograda napravi vašarište? Dragan Đilas je, kada je bio gradonačelnik Beograda, gradio Beograd. Kao svako ko radi, moglo je nešto drugačije, moglo je nešto bolje, ali ja za sebe ne mogu da kažem da sam uveren da bih ja to bolje radio. Upravo suprotno, uveren sam da je od svih mogućih kandidata on čovjek kome bi ja najradije poverio svoju zgradu, svoju ulicu, svoj blok na Novom Beogradu, svoju opštinu i svoj grad. I zbog toga to potpuno bez ikakvih rezervi kaže. Ne možete govoriti u ime Dragana Đilasa, ali evo danas u nekim novinama koje nisam kupila, ali sam ih videla, izašao je tekst o raznim proneverama i tako dalje. Sada, odjednom naprasno se pojavljuju loše informacije, odjednom je Dragan Đilas i lopov i tako dalje. To možemo pročitati i videti na raznim privatnim televizijama takve priloge i takve tekstove. Je li ovo početak?
Pa, mislim, početak nije počelo od najave moguće kandidature, bit će verovatno još gore, ali kao što sam rekao za ljude zaposlene u javnom sektoru, sada moram eto da kažem i građanima, posle svih ovih stvari, posle svih ovih dešavanja, sad je već pitanje i našeg nekog ponosa i dostojanstva da li prihvatamo ili ne prihvatamo takvu vrstu laži. Znate, 6 godina je ova vlast. I kao što sam rekao, Aleksandar Vučić je i glavni policajac, i glavni tužilac, i glavni sudija, i glavni sve. Dakle, da li neko zaista veruje da bi ozbiljna, odgovorna vlast pustila nekog 6 godina koji je takav kriminalac ili ubica, kao što za mene tvrde, pa strani agent, pa domaći, pa... Dakle, pustio 6 godina dok ne kaže, e, znate šta, ja mislim da ovo mogu da radim neuporedivo bolje nego vi. I onda se to pokrene. Dakle, sad je stvarno pitanje inteligencije i ozbiljnosti ljudi, da li će stvarno neko da veruje. Ja mislim da ne veruje. I to nije pitanje razlike među bogatih i siromašnih, obrazovanih i neobrazovanih. Ljudi potpuno van ovih naših svakodnevnih informacionih tokova mi prilaze i kažu, znate šta, ne pratim ja baš politiku, ali vidim ovo što se radi da nije dobro. Dakle, a pravo da vam kažem, u pristojnim kućama se prestalo i komentarisati šta ti ljudi na vlasti već pišu i pričaju, kako ih više nije sramota. Jasno nam je da nemaju sramotu. I treba na neki način samo to da stavimo na stranu i da mi gledamo kako ćemo sutra, kako ćemo grad, kako ćemo državu imati, da se oporavimo od ove sistemske bolesti. Dakle, evo sad gledam, ovo je vlast koja je dopustila da i ljudi koji su protivnici vakcina toliko dobiju prostora da su deca počela umirati od bolesti koje su davno, davno rešene. Dakle, kako ćemo mi ponovo izgraditi ekonomiju? Oni su nam uništili ekonomiju. Dakle, oni ekonomiju zasnivaju na jeftinoj radnoj snazi, prodaju jeftine radne snage, rasprodaju neobnovljivih resursa, dakle, vodu su nam prodali, prodaju, dakle, naša rudna bogatstva, i reklamiraju nas kao zemlju jeftine radne snage, umesto, dakle, da se okrenemo modernim tehnologijama, da ulažemo u kvalitetnu, stručnu, obrazovnu radnu snagu. Oni su doneli zakon o dualnom obrazovanju koji sve treba da nas pretvori one robote sa, ako se sjećate, Charlie Chaplina, pa one filmova gde oni zavrću šafove. Dakle, kako ćemo se mi vratiti iz toga? Kako ćemo rešiti pitanje zemlje u Vojvodini koje su dali firma pod potpuno netransparentnim uslovima? Kako ćemo vratiti sutra vlasništvo Beograda nad zemljom nad kojom je izgrađen taj ili se gradi Skadar na Bojani, odnosno Beograd na vodi? To je nešto što treba da pripada budućim generacijama, ne samo meni i vama. Time treba da se bavimo, kako što pre da prekidač prebacimo na normalnu stranu i da zemlja počne da funkcioniše koliko od sutra. Dakle, a njihove laži već je postalo i besmisleno komentarisati. Dobro, ali treba podsjetiti građane da su predizborna obećanja 2012. godine bilo da će se ispitati 24 privatizacije i tako da. Postalo vam je već i smješno obzirom na to da ništa od toga se nije dogodilo. Ali i dalje su isto obećanje. Izvinite što vas prekidam. Ništa se nije promenilo. Čak su i rečenice ostale iste. Zato ja se sad obraćam građanima Srbije i kažem, setite se. Biće bolji život za 2 godine. Za 6 meseci imat ćemo plate, ne znam kolike. Ako za 6 meseci se ne oseti poboljšanje, sami treba da kupimo prnje. Čini mi se da sad citiram tog čoveka. Izbornu pobedu ostvario je na obećanju borbe protiv korupcije i takozvani tajkuna. Uhapsio, dakle, najavljivao da će uhapsiti Miroslava Miškovića. Uhapsili su Miroslava Miškovića, kompletno politizovali celo suđenje, od njega napravili nekog nazovi čoveka koji je pokrao celu Srbiju. Šta? Dakle, uništili su institucije u zemlji. Uništili su javno mnjenje, uništili su vrednosti i nekim ljudima, svima koji su im predstavljali ozbiljnu alternativu, potpuno zagorčali život. To se ne radi.
I zato, građani Srbije, setite se svih obećanja. Setite se čovjeka koji izađe pred kamere i kaže imamo najveći privredni rast u Evropi. Nemačka nam zavidi. A mi imamo najniži privredni rast u Evropi. Pa priča da ćemo da uvozimo radnu snagu jer su svi zaposleni. Dakle, pogledajte oko sebe. Ja putujem dosta po Srbiji. Jedna stvar je zajednička za sva mesta po Srbiji. Gde god dođem, svi su uvereni da je njima najgore. Da je kod njih baš najgore jer ne mogu da veruju. Gledaju TV, zvanične kanale, gledaju te jelke, deda mrazeve, laži. I onda misle, nemoguće da se sve laže, mora da nešto negde funkcioniše, samo kod nas ne valja. Ne, nigde ne valja. Ne znam, jedan jedini grad u Srbiji, izuzev možda Šapca i Paraćina, u kome sam bio, da ljudi nisu strašno, strašno nezadovoljni ovom vlašću. Uvukla se neka tuga, neka letargija, neka nemoć. I strašno zameram i našim međunarodnim partnerima što daju legitimitet tome predugo. Znate, ovo je čista laž umotana u foliju. Slobodan Milošević je imao režim u kome je krađu, manipulaciju obmotavao u neku foliju nacionalizma. Pa kao mi smo patriote, pa neki ratov. U stvari suština je bila nešto drugo. Sada je suština ista. Dakle, razgradnja svega i krađa, ali je ta folija nekakve reforme. Čega reforme? Kakve reforme? Jesmo li imali neku ozbiljnu reformu? Pa hajte da razmislimo. Hajte da razmislimo o ekonomska reforma. Hajte da vidimo od svih najava otpuštanja direktora u javnim preduzećima, smanjivanja plata u javnim preduzećima. Ništa se desilo, nije upravo suprotno. Samo partijski kadrovi su zauzeli i ono malo stručnjaka što je bilo u upravi, u javnim preduzećima, je potpuno potisnuto partijskim poslušnicima. Koja je iduća reforma? Reforma državne uprave. Departizacija, odnosno depolitizacija, decentralizacija, modernizacija. Ništa se od toga desilo. Nije sem što Ana Brnabić svaki drugi dan priča o tome, o nekakvoj elektronskoj upravi, a mi dalje nosimo papire. Kad god odemo u neku instituciju, evo sad su uspeli i u katastru da naprave potpuni haos. Ne radi sistem, pao sistem, ličnu kartu imamo kao elektronsku sa čipom, ali moramo da vadimo papir. Dakle, u čemu reforma? Vrednostna reforma. Znamo li mi, jesmo li mi za evropske vrednosti ili idemo na istok? Znamo li mi da li smo za zaštitu radnika, kao što nam piše u zakonu, prava radnika, kakva je to zemlja u kojoj ministar rada i socijalne politike kaže pa ne možemo mi tu ništa, to je privatna firma. Od kad u privatnoj firmi ne važe zakoni? Kad čovjek koji je prisvojio mesto predsjednika Republike kaže pa nije posao države da proverava da li su isplaćene zarade, pa jeste posao države. Poreske uprave i fonda, PIO fonda. Je to posao upisan u zakon? I onda o kakvoj reformi priča? Da, sa druge strane, predsjednik države se bavi izborima u Mionici, u Pećincima. Mi nemamo više izbore, to se samo formalno zove izbore. Znate, po definiciji izbori su fair i slobodni. Ako nisu fair i slobodni, to nije izbor, to je predstava. I imali smo u Kruševcu, ako se ne varam, pre 20 dana izbore za savete mesnih zajednica, 98,5% je dobila Srpska napredna stranka. Pa ja, mislim, takav rezultat ne postoji u demokratiji. To je nemoguće. Pa vi u jednoj porodici da napravite izbor za izbor za bilo šta, pa dakle, to je potpuno nemoguće. Uništeno je sve. I onda o izborima pričati zašto smo mi odlučili da se fokusiramo na Beograd. I hvala vam na tom pitanju da pojasnim odnos prema nedavnim lokalnim izborima u pet opština. Nepošteni su uslovi u Beogradu. Mi smo kao opozicija pre 2 meseca podneli zahtev da se urede birački spiskovi. Evo, svaki dan dobijamo odgovore iz opština beogradskih da nemaju podatke, da ne mogu da nam daju podatke koliko je upisano birača na današnji dan. A pristižu?
Da, pristižu birači. Pristižu, pa ne može to da se da. Dakle, ne mogu, tražimo, dakle, po zakonu tražimo podatak, dajte nam na današnji dan koliko je upisano birača da bi uporedili sa nekim ranijim vremenom. Prvo su je prevarili pa nam dali u dve opštine, pa se ispostavilo da je 10% porast, što je potpuno nemoguće, i sada dobijamo odgovore, ne možemo da vam damo. Podneli smo zahtev da u skladu sa zakonom u medijima bude ravnopravna prisutnost opozicije i vlasti. Naravno, ništa od toga. Podneli smo zahtev da bude da ne sme da bude zloupotrebe državnih resursa u stranačke svrhe. Da li je pre 15 dana, malo pre pomenuti, ministar Đorđević imao saobraćajnu nesreću sa više službenih automobila, ispostavilo se da je to automobil koji je kao kupljen za dečju ustanovu, a u njemu se vozi ministar. Nešto nisam video da li je bilo neki postupak, a očigledno je bila neprilagođena brzina i tako dalje. Dakle, državni resursi se koriste. Ništa od tih uslova ne postoji. Međutim, Beograd je glavni grad Srbije. Beograd je najveći grad u Srbiji. U Beogradu živi dosta ljudi koji imaju mogućnost da se informišu. I ako negde možemo da ostvarimo prvu bitnu, veliku, značajnu pobedu koja će da bude pokretač promjena u Srbiji, to je Beograd. Zbog toga ne smemo da odustanemo. Mi preko puta sebe imamo ogromnu vojsku. Vojsku stranačku, plaćenu, ucenjenu. I nismo hteli da pustimo da Aleksandar Vučić svojom procenom bira gde će da vodi neku bitku. On je raspisao nelegalno, nelegitimno raspisao izbore u nekim opštinama gde uopšte nije bio zakonski moment za izbor. Da bi se pozicionirao. Dakle, jedina svrha toga je bilo da može da priča, osvojio sam 70%. Osvojio sam 80%, 92% u nekom mestu. Dakle, neslučajno su izabrali. Neslučajno. Dakle, namerno su izabrali opštine u kojima mogu da se pozicioniraju, ne samo oni, i da kaže ovo, to je stanje u Srbiji. Dakle, ako je ikad iko se bavio nekom strategijom, zna pogotovo u ovakvoj situaciji da mi moramo da biramo mesto gde ćemo da se suprotstavimo takvom totalitarnom režimu. I to mesto je Beograd. I Beograđani i Beograđanke imaju ogromnu odgovornost prema Srbiji. Beograd je glavni grad. To je velika čast, ali to je obaveza. Moramo da pokažemo zašto je Beograd glavni grad. Zato što će u Beogradu da počne promjena. Ponavljam, moramo da se vratimo na sa ove istorijske stranputice, moramo da se vratimo na put normalnog života. U kome svaki dan ne gledamo hapšenja po tabloidima, u kome se svaki dan ne dešavaju napadi, samo što nas jedan dan, samo što nas nije napali iz Kosova, drugi dan iz Bosne, treći dan iz Hrvatske, kupujemo neke migove, šta bi s tim migovima? Pa onda nam se ta kupovina predstavlja kao poklon, pa se mi kao igramo sa Hrvatima na oružavanja, pa nemamo, na recept više ne možete da kupite ni jedan ozbiljni lek, to je da dobijete. A mi se takmičimo sa nekim izmišljenim protivnicima, crtamo, slikavamo vozove, šaljamo ih na Kosovo, pa ih vraćamo. Dakle, ova vlast pravi incident i onda ga smiruje. Strancima se okrene i kaže, vidite, samo mi možemo da smirimo. Pa naravno, samo vi kad ste vi napravili. Pa onda imamo državu koja kaže da nema dovoljno snage da se obračuna s huliganima. Pa zašto nema? Pa zato što je to isto. Dakle, nećete sami sebi da sečete ruku. Zašto gase pravosuđe? Pa nećete da sečete granu na kojoj sedite. Oni sede na grani nepostojanja pravosuđa. Kad bi bilo pravosuđe nezavisno u Srbiji, odnosno sudstvo nezavisno u Srbiji, pa ne bi se ja kao, evo sad, političar bavio ovim stvarima. Pa time bi se bavilo tužilac, policajac, sudija, a mi bi se bavili političkim pravcima. Ovo nije bavljenje političkim pravcima za budućnost, ovo je borba gotovo borba za elementarnu budućnost naše zemlje. Evo, kada govorimo o Beogradu, za početak neko vaše viđenje trenutnog stanja u Beogradu, pomenuli ste i te preskupe jelke kroz koje su se pojedinci obogatili, vrlo je slična situacija sa fontanom. Najčešće pojave su upravo ta asfaltiranja iznova i iznova, pred svake izbore i tako dalje. Najveći problem u Beogradu i koje su konkretno vaše rešenje, šta biste ponudili kao Beograđanima kao nešto što je bolje u odnosu na ovo što imaju sada? Pa da vam kažem,
Šta god da ponudite bolje. Da vam kažem, ja bih mogao bez problema da kažem, evo mi bi rešili problem parkiranja na neki drugi način, dakle ne bi slali komunalnu policiju i parking servis samo da naplaćaju kazne građanima, čekajte, naplaćujete kazne, ali niste obezbedili stvarno prostor za parkiranje. Vi možete nekog da kaznite kada on uprkos realnoj mogućnosti nije postupio po zakonu, nego bahato ga ne interesuju propisi i to radi. Mi možemo da kažemo da ne bi otpuštali ljude koji rade u socijalnim službama, da ne bi smanjivali pomoć osobama s invaliditetom, odnosno deci sa smetnjama u razvoju, asistente koje više nemaju. Mi možemo da kažemo da ne bi asfaltirali 7 puta, ali još jednom, i to će se sve desiti. Dakle, nije to pitanje. Možemo da kažemo da bi gradili škole, a ne shopping mallove, da bi revitalizovali biblioteke, a ne od njih pravili kladionice. Ali suština je ipak nešto drugo. Ne rade to ovi ljudi zato što ne znaju bolje. Nije u pitanju to da mi imamo bolje gradskog arhitekta od onog Folića ili šta je sad. Dobro. Nije u pitanju to da mi imamo arhitektu koji bi bolje rešio Beograd na vodi. Problem je to što oni rade ne proizilazi iz loše procene ili iz nestručnosti, nego iz prirode režima koji postoji, rekao sam, suština ovog režima je krađa. I Beograd je takav ne zato što je Siniša Mali takav kako jeste, nego zato što je to deo jedne šire priče, deo režima u kome vi ne možete drugačije da se ponašate. Ako ste deo toga, vi morate to da radite, pa ta firma Keep Light sad je objavljeno da i na RTS-u obezbeđuje, pazite, RTS-u treba dodatna firma koja obezbeđuje reflektore. Pa ne, nemaju reflektore, nego moraju da plaćaju osvetljenje i lampione Keep Light. Dakle, sve ovo što Beograđani vide, ovo smeće na ulicama, nikad Beograd prljaviji nije bio. Gužve koje smo imali, koje su izraz mržnje prema građanima. Dakle, neko podsvesno, očigledno mrzi, jer ima otpor prema ljudima koji ga ne prihvataju i pravi im životni problem. Znate li koliko koštaju te gužve? To su stotine hiljada ljudi koji su sate i sate sedeli u automobilima umjesto da su bili sa svojim porodicama ili radili nešto. Dakle, kad uvedemo elementarnu odgovornost, biće potpuno svejedno da li je neko iz pokreta slobodnih građana ili iz demokratske ili neke treće stranke. Čak će imati veću odgovornost prema onom iz kog političkog milija eventualno potiče. Za sve ovo postoje rešenje i ne treba vi da budete vrhunski političar da bi uredili život u Beogradu. I samo ne treba da budete lopov u duši. Ako niste lopov u duši, pa što? Pa postoje toliko ljudi se školovalo za saobraćajne inženjere, za šumarske inženjere, za infrastrukturu. Jel treba biti politički genije pa shvatiti da ne treba prodavati PKB sad? Jer u ovim okolnostima, bez ikakve regulative, bez ičega da spreči krađu koja je ogromna, mi se lišavamo resursa koji mogu da zatrebaju ili od koji se može mnogo više dobiti na drugi način. Dakle, još jednom, postoje rešenja za sve ove probleme, ali ta rešenja dolaze iz drugačijeg posmatranja vršenja vlasti. Zašto? Zašto neko želi da bude vlast u Beogradu? Da bi imao veći račun svoj ili da bi uradio dobre stvari? Ako će da uradi dobre stvari, pa neću ja da budem taj koji će da kaže Beograd na vodi ne treba da izgleda kao deo Dubaja, nego kao deo Beograda. Neću ja da ga arhitektonski rešavam. Nego ćemo valjda pozvati naše institute, naše stručnjake i reći im vratite, molim vas, izgled tog takozvanog projekta, vratite ga Beogradu. Neću ja da gledam ugovori ako sam pravnik, ali ne treba političar sad više time da se bavi, nego ćemo valjda pravobranilaštvu reći pogledajte ovaj ugovor, kako je sramno imovina Beograđana i Srbije data u privatne ruke, dajte da nađemo način da to vratimo onima čije stvarno jeste. Kad to hoćete, onda se nađu stručni ljudi i za medije, da se bave medijskim projektima, i za saobraćaj, i za arhitekturu,
i za socijalne službe, i za kulturu, nađu se ljudi koji znaju. Ako je vama cilj da dovedete najkvalitetniji, ako vam je cilj da dovedete one koji će da potpišu tamo gde treba, da Beograd ima najskuplju rasvetu u istoriji sveta, a ne Beograda, ako vam je to cilj, pa onda možete da dovedete najveće stručnjake za zdravstvo, opet nećete imati lekova u bolnicama, možete da dovedete najbolje pravnike, opet će vam u budžetu ogroman novac trebati za plaćanje penala za nezakonite odluke. Možete da dovedete najbolje inženjere, opet će vam se dešavati da ništa ne funkcioniše kako treba. Možete najbolje stručnjake, opet na slavi neće. Dakle, to je to. Ako hoćete da uradite ono što treba, ima u ovoj zemlji, hvala Bogu, još uvek stručnih ljudi. Mada, jedna od najpogubnijih posljedica ove vlasti je odlazak stručnjaka. Kad sam ja bio mali, našu ljudi koji su odlazili iz Srbije bili su uglavnom niže obrazovne strukture. Sada odlaze doktori, inženjeri, kompjuterski stručnjaci. Tako je. I to nije slučajno, nažalost. Ja bih hvala da popričamo i o penzionerima, obzirom na to da su oni možda najveće žrtve te medijske manipulacije, jer ne koriste svi internet, naročito kada govorimo o ljudima koji žive van Beograda. Penzije su im neosporno otete, na neki način. Ne na neki način, direktno. Direktno. Gospodine Jankoviću, na koji način dopreti do tih ljudi da prosto ne budu medijski izmanipulisani kao što jesu? Jer znate i sami, postoje i statistički podaci, ali prosto i iz priloženog se vidi da su oni ti koji na neki način, ne na neki način, koji glasaju za Srpsku naprednu stranku. Zato što su i oni na neki način ucenjeni, da li izletima, da li... Prvo, radi se o ljudima starije životne dobi, koji su odrasli, veći deo života proveli u jednom drugom vrednostnom sistemu, kojima je potpuno neshvatljivo da se pojavi neko na televizoru, na ekranu. A da ne priča istinu. Da, a i da dole piše, ne znam, predsjednik Srbije i da čovjek priča neistine, njima je to potpuno neverovatno. Dakle, znate, kaže, istina, kako znaš da je istina, pa pisala u novinama, bilo na televiziji. A ja vam sad kažem, amputirajte mi osjećaj za dobro i loše. Amputirajte mi moral, odnosno etiku, dajte mi medije i tajne službe i pokažite mi najboljeg među vama. Za 3 meseca prelazit ćete ulicu na drugu stranu da se ne sretnete s tim. Dakle, ogromna je moć manipulacije, pogotovo u odnosu na ljude starije životne dobi koji ne mogu da pojme da se laže. Da neko kaže da smo smanjili nezaposlenost, a da to nije tako. Dobro, ali vide svoje novčanike, znaju da su im otete. Pa da, ali još jednom, isti taj efekt kao po unutrašnjosti ljudi gledaju i kažu mora da nama ne ide dobro, ali da drugima ide dobro, neki problem, nešto je do nas. Dakle, to je prva stvar. Drugo, to stalno zastrašivanje. Sjećate se Krkobabića pred parlamentarne izbore kada je rekao ako Vučić ne pobedi, neće biti penzija. I opet ti ljudi ne mogu da pojme da neko sa državne funkcije, mislim da je on tad bio ministar, valjda, da kaže tako nešto ako to nije tako. Jednostavno je to potpuno neshvatljivo za njih. Dalje, oni zaista manje pristupaju informacijama preko modernih sredstava komunikacije, a kao što sam rekao, ovi ljudi su zauzeli medije, pretvorili ih u propagandnu mašineriju i teško je odupreti se tolikoj količini informacija sa navodno zvaničnih mesta. Šta možemo da uradimo? Prvo, teško mi možemo da dopremo do njih, dakle neće, znači deke ili baka da uzmu na Twitteru da gledaju šta se dešava ili na Facebooku, ali mi smo tu. Niti će Aleksandar Vučić dozvoliti da RTS postane ponovo, ako je ikad i bio, servis građana. Nego je to servis njegove stranke. On to neće, dakle možemo mi da tražimo koliko god hoćemo, on zna da mu od toga zavisi opstanak na vlasti i neće dati da se ja pojavim na RTS-u. Ja nisam 3 godine bio na RTS-u, ne računajući 2 emisije u predizbornoj kampanji, potpuno nevjerojatno. Dakle, on to neće dozvoliti, ali možemo mi bar da pričamo sa njima. Ako smo pomalo i te ljudske vrednosti sklonili na stranu, poštovanje porodice, poštovanje starijih, vreme i da se i zbog toga, i zbog nas, ali i zbog naše budućnosti
i naše dece ponovo okrenemo ka starijim generacijama i pričamo im. Kažemo im, objasnimo im. Dakle, ja pozivam sad sve nas kojima je jasno da je ovo jedna ogromna laž, da to pojasnimo našim najbližima, kojima je teško da poveruju. Zaista im je, ja verujem, ovo je potpuno izmeštena situacija. Ovo je potpuno nenormalna situacija, tako da moramo im pomoći da to urade. A penzije su im zakonom ukradene. To je neko na malo prepomenutom Twitteru napisao, dajte da vidim da li je Vujović, ministar finansija, se odrekao svojih 10%, obavestio Svetsku banku ili gde već ima pravo na penziju, da li im je napisao da mu se smanji penzija 10%. To ne sme da se radi. Onda smanjite penziju za 10% pa povećate za 2% i kažete ja sam povećao penziju. To ne može da se uradi. Pa zamislite poljoprivredniku da kažete imaš 10 hektara, teška je situacija u zemlji, uzet ćemo ti 20 ari. Čekaj, kako? Pa to je moje. Zamislite da smo to rekli poljoprivrednicima. Penzija je takođe pravo. Imovinsko pravo. Dakle, to što je urađeno, i to će opet nova vlast morati da vrati. Morat ćemo da nađemo. Ja sam čvrsto uveren da mi moramo da obećamo građanima da iako nismo krivi za takvu vrstu krađe, da bi povratili elementarno poverenje između građana i države, mi ćemo morati to da vratimo. Vraćat ćemo dugove Siniše Malog, vraćat ćemo dugove Aleksandra Vučića, ispravljat ćemo, ponovo ćemo graditi institucije od pepela u koje su ih pretvorili Aleksandar Vulin i Nebojša Stefanović. Dakle, to ćemo morati da uradimo. Kada dođete na vlast, hoćete li posle 6 godina pričati o prethodnicima ili će taj oporavak ipak trajati malo kraće? Mislim da nam se toliko svima smučilo ovo što se dešava, da ako imamo i ole ljudskosti u sebi, i ole morala u sebi, nećemo dozvoliti da nas ljudi prezru kao što mi sad, moram da priznam, još jednom, ovo nije normalna politička situacija. Da je ovo normalno političko vreme, ja nikad ne bih ovako pričao. Ako postoji neko ko je uzdržan i trudi se da ne kaže prejako reč, to sam ja. Ali ja sad imam obavezu zato što sam, ne zato što sam pametniji, obrazovaniji, nisam. Ima puno ljudi koji su inteligentni i obrazovani od mene, ali sam bio dovoljno blizu, imao sam uvid u to kako država radi, samo sam video brže nego ostali, pre nego ostali, zbog veće količine informacija šta se dešava. Ja sam pre 3 godine u NIN-u napisao, dao intervju, pa je naslovna strana bila država nije jedan čovek. Onda su mi svi rekli daj, nemoj preterivati. Ja sam rekao, ljudi, vidjet ćete, to je to. Dakle, u ovim godinama šta čovek može da uradi, nego eventualno da učini nešto što zna da može, da zna, i da ostavi neki za sebe dobar trag. A toliko nam se smučilo sve ovo. Ja sam pozivao da prestanemo da pominjamo više Aleksandra Vučića. Zato što vidi se, toliko jasno o čemu se radi. Sami ste rekli, 6 godina na vlasti. Za 6 godina u 21. veku pa vi možete da promenite krvotok zemlje. Vi možete da uradite što god hoćete. Imate mogućnost da donesete zakon, imate apsolutnu većinu u parlamentu. Možete da donesete kakav god hoćete zakon. Imate sve organe vlasti na raspolaganju da ga primenite i dovoljno vremena da se pokažu dobri efekti te primene. Dakle, nema opravdanja. Imali ste podršku, imate još uvek podršku međunarodnog faktora, podsjetit ću vas. U sedmici pred predsjedničke izbore Aleksandra Vučića je primila Angela Merkel i Vladimir Putin. Šta ti treba više? Šta ti treba više da daš rezultat? Rezultat je dao. Samo taj rezultat nije u korist građana Srbije. Rekli ste da vi ne želite baš njega često da pominjete u nekom narednom periodu, ali zato on pominje vas. Je li istina da je gospodin Miroslav Mišković spojio opoziciju?
To se moram da vas pitam, eto, da li ste izjavu za dnevni list danas? Ja, evo sad, još jednom javno da kažem, neko me to davno pita, ja do sad još nisam upoznao gospodina Miškovića. Ali vas je spojio. Ali se nadam da hoću. Dobro. Sad se nadam da hoću. Dakle, svi ljudi koji su rešili da svoju, inače, lagodnu situaciju, mnogi od njih imaju lagodnu situaciju, stave na kocku zbog toga što kažu dosta, pa ne može više ovako. Pa ovo je moja zemlja. Pa nije, dakle, državni službenici ne rade, nisu to službenici Aleksandra Vulina. To su državni službenici. Dakle, svi ljudi koji su rešili da svoje kapacitete stave na raspolaganje, da se, nadam se da će ih biti sve više, da se vratimo sa ove istorijske stramputice na normalan put, da krenemo normalnim putem, su za mene dobrodošli. A komentarisati više je potpuno besmisleno. Pa ja sam, jedna od mojih grešaka je što sam pokušavao da se pravdam, da objasnim, da nacrtam, da dokumentujem. I umesto da se bavimo sobom, budućnošću, opet isto kao ona starija generacija, valjda sam ja mentalno jednim delom starija generacija, ja negde pokušavam da se opravdam, da kažem, pa nije to tako, ljudi, pa pogledajte, pa vidite šta piše, pa pročitajte šta sam radio. Pa ne, oni znaju da to nije tako. Pa to, kad je Aleksandar Vučić rekao, on vrlo dobro zna ovo što sam ja sad rekao, da se ja i gospodin Mišković ne poznajem. Ali on svesno iznosi te neistine i nastoji da stvori jednu pometnju. Dakle, ja sad mogu da iznesem neki dokaz, bilo čemu da kažem, vidite, ovo je kugla, a on će u svojim medijima da kaže, Janković je pokazao kocku. I neki čovjek će da kaže, pa ko zna šta je bilo, vidiš, ovi pišu da je pokazao kuglu, ovi pišu da je pokazao kocku. Predsednik je ipak rekao da je kocka. Jeste, ko zna šta, ko zna, ima tu nešto. Ima tu nešto. Nešto, da. Dakle, ne treba, ja hoću da ispravim neke svoje greške u ovoj godini. Nemamo ni kome, a pogotovo Aleksandru Vučiću i ovom režimu, da se pravdamo bilo šta. Sve što oni jesu, sve što oni jesu, tako prikazuju druge, svaku svoju osobinu preslikavaju na druge. Sve što oni rade, tvrde da drugi rade, da bi građane zbunili. Ako je neko nastao na krilima tajkuna, ako je neka stranka nastala na netransparentan način, Srpska napredna stranka. Gospodin Janković, ostalo nam još 3 minuta do samog kraja emisije. Ja bih voljela da ovaj razgovor završimo u nekom veselijem tonu, obzirom na to da smo izneli onako jednu poprilično lošu situaciju u kojoj se nalazimo, ali eto, nadamo se da će nam biti bolje. Pa hoćemo li jednu poruku građanima? Nećemo samo da se nadamo, hajte svako od nas da uradi nešto. Mnogi ljudi me tapšu po ramenu, u protekloj godini su me tapšali i kažu podržavamo te. Ja i sad sve molim, nemojte da podržavate, nego učestvujte. Onog momenta kad uzmemo našu budućnost u naše ruke, tog momenta, kao što sam rekao na početku, nismo mi osuđeni na ovo. Može Srbija da bude socijalna odgovorna država, institucionalna država, država moderne ekonomije, prosvećena država, evropska država, i bit će. I bit će. Tako da pratimo šta se dešava, uključimo se u to, svako nek podnese svoj deo odgovornosti, svako nek učini ono što može i nema razloga da se bojimo budućnosti. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Vidimo se sutra sa početkom u 10 časova. Ja želim da ugodno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.